kako bi devojke mogle u kratkom roku, recimo, kratko kuće da im priđe, pa zašto je krati sve podoban da se, recimo, obrani za 3 sekunde? Eto, ja sam sad kao taj napadač. Okay. E sad, ja sad stojim duh kao hoću da napadnem devojku, pokazao sam svoj interes. Okej, okay. Ovo je sad već bliska distancija. Na ovoj distanciji može prednja ruka, kizame, može kizame, džako, zadnja ruka, može kizame, džako, može počišćenje. Dobro. Tako da, može i klasičan šut, omak. E, to je normalno. Da, da. To je normalno. Tako da, može to i ovaj, može da dole, pa gore. Pa dole, cijelo, to je kao finta. To je kao finta, pa kao. Da, da. Tako da ima dosta udoraca, ovo su neki najpribližniji. Hvala ti puno. Hvala vam.